Ja neću dugo zaista, zato što ne treba mnogo govoriti. Ja bih zaista se zahvalila Radmili, ime ovog udruženja. Ja ne volim da pravim razlike između nekih mladih, starih, tebi. Starosna granica zaista umetnosti ne postoje. Ne postoje razlike između dva udruženja. Svi smo ovdje s jednim zajedničkim ciljem, zaista da proslavimo nekakvu umetnost. I važno je da napomenemo da ja bih da se ovom prilikom zahvalim i da pozdravim sve učesnike ovogodišnje izložbe, da se zahvalim na hrabrosti velikoj zaista i istrajnosti koja nekako karakteriše i naš život kao umetnika, da istrajemo u ovim vremenima danas koja nam, moramo da priznamo, i su baš najviše i nekako najbolje naklonjena. Tako da, evo, ja proglašavam izložbu otvorenom, ima zaista divnih radova, svake godine se tu vidi koliko se mi pomeramo u svom nekom unutrašnjem biću, kako istražujemo u samoj oblasti umjetnosti. Ima različitih tehnika, zaista, da ne ponavljamo, mislim da treba pogledati izložbu i uživati u samoj izložbi. Eto, ja proglašavam izložbu otvorenom, uživajte.